Pozdrav youtuberi, kukuruzna trešnja ovdje, dobrodošli u danas novi klip. Danas ćemo da snimamo jedan novi izazov. Pre neki dan sam okačio bio na Instagramu story jednu sliku kako sam pobedio jednu partiju u šahu i dobio sam pozitivne poruke od svojih vernih fanova da sam glup i da ne mogu da odradim IQ test da bi dokazao da li sam pametan ili glup. Tako da ljudi, ovdje sam se potrudio i pronašao sam prvi put u životu ovo je neki IQ puzzle, uzman neka, nemam pojma što se ovdje dešava, neka kutija i treba da se otvori ova kutija i da se izvuče neki novčić. Tako da nemam pojma što se ovdje dešava, samo znam da sam bacio 2200 dinara, tako da nije baš bilo jeftino. Tako da ljudi, to ćemo da snimamo danas, da vidimo da li ima mozga ili ne. Da ne bi bio dosadan klip, mislio sam da odredim ovaj izazov za 10 minuta. Ako ne uspijem da rešim ovu puzzlu za manje od 10 minuta, mislio sam sebe da kaznim i da pojedem najljuću papriku na svetu. Doduše, ove paprike sam kupio pre jedno 2 godine kad sam snimio onaj izazov, tako da ne znam da li im je istekao rok. Super, malo sam nervozan, ne znam što se ovdje dešava, previše jednostavno mi deluje ovo. Mislim, šta, samo otvoriš kutiju, izvučeš novčić, to je to. To bi ovo trebalo bude nešto komplikovano. Ovdje ću sa telefonom da snimam sa visine da bi vi mogli lepše da vidite ovu kutiju i da vidimo da li će ovo uspjeti da rešim. Znači 10 minuta izazov. Ništa, to bi bilo to, krećemo. Ajde prvo da otvorimo ovu kutiju i da vidimo šta se ovdje dešava. Ok, kako se ovo uopće otvara ova kutija? Mora sve ovdje da bude komplikovano. Ok, mislim da je ovdje. Nije, ok. Kako se otvara ova kutija uopće? Ja ne znam što se ovdje dešava. Ok, evo vidio sam. Znači ovdje su zalepili. Ne vidi se ova traka. Već sam počeo se znojiti. I da, prvi put kupujem ovakve stvari. Ok, uzeo sam ovdje makaze. Nemoguće ovo rukama. Ok, to je to ljudi. Već je prosto 10 minuta, tek sam sad izvadio ovu kutiju, tako da drugim rečima sam ga najbao, vidim da ću da pojedem danas najljuću papriku na svetu. Evo kutija kako izgleda, sad ću ja ovdje da namestim telefon, da lepo vi vidite kako ovdje izgleda, šta ovdje piše. From time the first appeared in print 1887. godine. Sherlock Holmes je napravio ovaj, ovdje ima već neki novčić. Mislim da je unutra ima neki novčić. Ok ljudi, ipak ću telefonom da snimam sebe, a kamerom, imam ovdje ovaj lep stalak da mogu lepo da snim. Znači kako izgleda. Ipak novčić ide znači u kutiju, mislio sam da je ovo crtež, vidite ne vidi se rupica. Znači tu stavljamo novčić, čim ga stavim krećemo s vremenom. Znači 10 minuta izazov. Srećno nam bilo. Ok, unutra je novčić i sad treba da ga izvučemo. Ajde da pokušamo ovako. Ok, ovako sigurno neće. Tako da vidimo šta možemo ovdje da uradimo. Znači ovdje nema nikakvo... What the fuck? Sad se ovdje pomerilo nešto. Šta sam uradio? Ok, nešto se pomerilo, sad neće. Evo ga. What the... Šta sam ovdje uradio? Ok, ovo nije ništa, ne može da se skine. Počelo je vreme, znači koliko je već prošlo. Nema nikakav vratanca. Samo se ovo okreće. Tako da ljudi, pokusit ću ja s tim lepo, zato što prvi put imam ovako sa 2 kamere. Tako da, ne znam da li ću lepo da uspem. Ok, čuo se čudan zvuk. Vi pišite dole u komentare, ok, malo se ovo olabavilo.
Ne znam što sam uradio. Pišite vi dole u komentare ljudi ako slučajno ne uspem. Ajde vidimo, ajmo 6 puta da okrenemo. Ok, sad. Ok, ovo se i dalje pomera. Ovo se i dalje pomera, ali neće ništa se skine. Tako da ne znam šta je ovo, mislim da nas ovdje, da ovo nije ništa, ovo nas zajebavaju, prankuju. Znači ja ne znam što se dešava ljudi ovdje. Znači ovdje se ništa ne pomera. Samo se ovo otvara, ali ništa ne radi. Mislim vidi. Vidi, neće ništa. Možda i s ove strane treba. Ovdje nema. Ok. Ajde možda sa druge strane da okrećemo. Ajmo malo ovako. To da je malo se opustilo. Ništa još. Nemam pojma, mislim ovdje ima dva ulaza. Ne znam gdje treba da guram. Prvi put kupujem ovakve stvari, nemam pojma što trebam da uradim. Već sam se ukočio, koliko ostali još, imamo još, dobre. Ok, vidi zaglavilo se, neće se okreći. Šta se ovdje zaglavilo ljudi sad? Neće se okreći. Kako sam ovo zaglavio? Ok, čim sam ovo podigao, ovo se odglavilo. Znači ovo je nemoguće. Ja ne znam šta ovdje treba se uradi. Evo opet zaglavilo. I čim podignem ovo, odmah se odglavi. Vjerovatno ovdje ima neki kod koji ja ne znam, mislim, ne znam šta trebam ovdje da uradim tačno. Imam pojma, koji je minut, 4. minut, imamo još 6. Mislim da ću da danas pojedem najveću papriku na svetu. Ja ne znam šta treba ovdje se uradi. Ne piše ništa. Šta ovdje piše nešto? When you have eliminated the impossible, whatever remains, however impossible, must be the truth. Znači, šta lupa kako se ovo otključava, šta je ovdje uradio, kako da izvadim sad ovaj novčić? Znači ukočio mi se, kičma mi se ukočila, ovoliko se nisam ukočio kad sam radio izazov 50 km. Ajmo s ove druge strane, evo ovdje se čuje čudan zvuk. Možda ovo trebam da gurnem. Šta se ovdje dešava? Evo ovdje se sad čujete ovaj zvuk? Čujete? Vidite ovdje kao da se otključalo nešto. A nije se ništa se otključalo, ništa se ne pomera, samo ovaj kurac ovdje što ničemu ne služi. Ok, mislim da sam... Nešto sam ovdje... Mislim da sam otključio nešto. Nemam pojma.
Okej. Evo, uspio sam. Koji minut? Vreme. Ti mene zajebavaš. Znači ljudi, uspjeli smo u zadnjem trenutku. Ukoči mi se ruka. Evo ga novčić. Izvadili smo. Glupa kutija, ukoči mi se. Ukočik se sav. Okej. Mislim da sam se više umorio i ukočio, sve me leđa bole sad od ovog vrtenja. Više sam se sad umorio nego kad sam šetao 50 km. Evo ljudi, znači, uspjeli smo da otvorim ovu kutiju, nekako nemam niha pojma kako sam uspio, što sam uradio. Bukvalno sam samo vrteo i pritiskao nešto ovdje, nemam pojma, bitno je da smo u zadnjoj sekundi izvadili ovaj novčić, tako da nema potrebe da se pojede ovdje najljepša paprika na svijetu. To što se tiče ovog današnjeg klipa, eto, isprobali smo ovaj IQ puzzlu. Ovo je tek level drugi, ima da se kupi i level 5, tako da ako budete ostavili like ovom klipu, ako bude podrške, kupit ću najtežu puzzlu IQ i pokušat ćemo i nju da rešimo, tako da ljudi od vas zavise. Ništa, hvala vam puno što ste pogledali ovaj klip, nadam sam se sviđao, kao i uvek, pišite mi dole komentare, neke zanimljive izazove, eksperimente ili recepte što bi želio ovako da vam snimim. Tako da to je to. Ništa, hvala vam puno što ste pogledali ovaj klip, vidimo se u neki drugi.